Mira, quello si spiega. Ok. Potremmo parlo di materiale. Ma la gana sono vedi. Sta nici nici de nici, nici de brut, nici de zui. Alo. Alo, alo. Alo, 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 pa, pa, ca tu jelis. Sta? Ca ca tu jelis. Ia, ce-a putit. Главное, okay. Важно, чтобы там защита всего лапа. Мормоз манит иглу. За что притишь так тихо? Включишь? Алло. Алло. А что я шала? Nici nu sunt pute. Alo. Alo, alo. Da, nu sunt eu. Тогда с музоной ты добро. Ты с музоной. А ты же срушил вот чисто апгрейд. Ты же свинил ликовое. У, дроп, дроп имеем, дроп имеем тут, дроп. Да я подумал. Дропи вспет. Ай, ай, ай. Ладно, никто не чувствует, при нас. Вал. Потому что некто себе... Мы себе до лико, я не знаю. Я не верю, не сон дал. Мы себе до птицу. Я мерзим птицу. Потому что мы себе до лико, я что мерзим. Мы себе до лико, я сон. Нема птицы дроп. Просто че некий трехалдер и дочь. Треба, ако желиш, пуцай га. Пошто няма нико близини. Да, можеш голова. Нека го пута на тоа што ќе сада си иди. Да не троши ми. Да. Видимо, сега ќе му да добиемо и... What? Понека ти има некий глиш да не добиеш ништо. What? Добија се некий пистол. Ой, ой. А, добро, барем сам добил ланг, на кой ночь. Да, можем убежать. Зону, зону. Опять нам близо, близо зона. Хоть сложно. Да-да. Добро, лага, бежи. Not bad. Само да имам боли AR, имам плави памп, плави SMG и CV AR. Где чеш ти, ага? Вот да погличим играм. 2 FPS, само да, а не че саду в гейм. Кой ти FPS? А, добро. Сада ми еще 10, добро, сам ми окей.
Meni se FPS vrti oko 60-70. I mene samo 60. Ponekad bide 0 pa u glitch to, ovaj. Da glitch. A znam. Upredit mi samo 0. Ti imaš 3 minija. Dobro, slušaj, znaš, ima jedna mapa gdje možda namjestiš glitch friendu da ima FPS 0. A znam, znam, znam to. I poslije mu crash hidera, znam, da. I onda meni izašli spati iz igrice. Pa da, to mi je moj friend bio radio i nisam mogu paliti igricu. Ja, jesam mogao, ali ono... Ja nisam ni mogu paliti igricu, ništa nisam mogao. Zbog FPS plus se mi piše... I samo mi piše crash. Nećemo pleasant valjda. Pa moramo se štekat od neđe. Samo... Pa moramo se boksat. Jebi ga. Ne bi si mi ja štekao da je bio običan duo. A možda je gubimo pojene. Ne ja, inače kad igram običan duo ja ovdje krašam. Nikad se ne bukvalno... Nikad se ne štekam. Pa možeš i tako. Kako želiš. Kako tebi bolje? Ti voliš da rašaš, ja ne volim toliko da rašam. Jer volim u soli takve, u arenu koda, ne znam. U arenu, a volim kad imam ono malo pojena da rašam, baš to volim. Baš, samo da pušim. Ja volim kad ima ono, u maloj zoni ima mnogo ljudi. Da. To je mnogo dobro za mene. Onda kad se svi boksar. Da, da. Isto kao turnir. A moraš, nisu streamovi za to što mi nemamo puno spojena, imamo bujce po 4K. Da. Oni imam po 10K i to. Da imamo po 12K HZ, tako vam bilo bilo. I skin i sve dobijamo. Hoćemo da se boksamo? A gdje si ti? Kako si ti tamo? Ti mnogo lutaš. Kako si ti tamo da spio, alo? Ti si Superman, bezvan. Hoćemo se boksamo, to te vodi i tude negdje. Nego samo sam zabilježit, vidim da li me gdje je vodi. A ne da se boksamo, boksamo samo kad nađemo liku. Nećemo odmah glupiti. Ma stani da dobijemo top, pa se boksamo. Ja čekam novu zonu da vidim gdje će i onda se boksamo, može? Da, može, može. Nisam vidio nijedne likove, samo ono što smo vidio. Brokima vam, porno, kod nas. Pa, ako želiš, možemo ići. A polako da vidimo ako bude liko išlo, onda nećemo da se vraćamo. Onda se vraćamo, ajde. I jao. Ajde, 12. Tu neće biti zona, bit će zona ovdje negdje, 100%. Kada stavim ovaj drop, može? Da ti si dobio onaj drop. Kao sam rekao. Ostavi drop, evo, alo. Alo. FK. Moj drop, i jo, roket. Pa daj drop. E, čuješ? Sada. Daj roket, vamo. Roket launcher ti dopao, evo. Da ti SMG. Daj. Nema sada tu mjesto. Pošto ti si lootao ne drop, sada je ovaj. Imaš sreć ti izgleda. Ajde. Ja ćemo s jednom launchom... I jedan launch. E, to se sada. Hvala. Hoćemo privat. Ne, oko ćemo pol... Ajde. E, misli da nije dobro da može nas neki nikovi samo spremati i ne možemo graditi. Možeš graditi. Možeš samo dješ po plitko. Možeš graditi i ovako si skroz dolje samo... Skroz dolje staviš podo i krenuš oko skroz i da... Pa da... Ja baš, to nisam znao. Znaš kada je ono mala zona, nema da mi vićeš da ako te nokaju ili mene nokaju, nema da vićeš revive ili to. Ne mogu revive pošto ima... Nisam te atakav, neće, samo ću to preći... Moj prijatelj što radi, revive, moram revive. A stani. On želi da revive i to je to. Pa ćemo se tu boksat. Eno, tamo jedan boks, vidim.
Da, vidim, vidim, da, da, da. Aj, čak ovo idem sad da boksaj. Da, boksaj se, boksaj se, boksaj se. Vidio sam još jedan boks kod nas. Ok, idem, idem sad da gledat da ima likova. Ako, ušao sam gore u ovaj. Pada da počinemo da ima likova. Ne, ne, nema, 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 makni, makni ovo. Da, da, ovako bolje kad imamo zalog, vjerujem. Hajde kaži. Ok, idem ja gore gledat da ima likova. Idem u skoro u boks i gledam da ima likova sada. Ispred nas na, ujao, tu likovi. Na 148 likova ispred. Aha, da, da. I likovi leđe, imamo leđe na 320. Da, da. O, hoćemo ga spamat, hoćemo ga spamat na 280. Hoćemo ga spamat. Gdje, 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 evo ga pliva. Tu, tu, eto, hoćeš. Krekan, krekan, krekan. Spalan je već krekan. Krekan, krekan. Krekan je, krekan. Spalan je još, spalan je još. Vidim, jokan. Roka, roka, bravo, tere, tere, tere. Imamo zonu, imamo zonu, imamo zonu, imamo zonu. Imamo zonu. Ništa, ostavi mi loot, molim. Ajde, može, može. Idite samo uzeti rakete. Kako smo ga klepali, alo, šit. Da, da, lagano. A, ajmo da rašamo njegovog frenda da ga ne pusti, ali dobro. Pa, vidiš da vidiš, ne, ne, nećem, nećem, imamo zonu, imamo zonu. Idemo... A, znači da ne bude naši boksu. Da, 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 da. Imamo zonu. Kako nismo dobili top, trebali smo dobijemo top 24, 25 top. Dobio ili dobio se na 12. Dobijao top 25, nego sad dobijao top 20. Tio. Dobro, to ćemo lagano, vidiš koliko se likova fight ovdje to ne. Da, da. Ovog smo klepali lagano. Ma, uđi u box sjebeni. Uđi u box sjebeni. Uđi u box, bravo. Evo što sam. I ovo neki ima krvi sniper. Ispred nas nam 171. 171. I likovi na 153, i likovi na 150, a ne nisu. Pa sebo, tu gdje. I na, imamo likovi na 100. Da, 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 da. I likovi na 150, likovi editaju ispred nas. Kako su glupi? Mi imamo zonu, mi nećemo, ako neko dovozi ko nama, možemo ga roketati. Samo i ovako, samo i ovako. Da, da, da. Samo su boksa i to je to. 20 ljudi i akorika zona, ne seri. Sad će još jedna zona i bit će manja, vjerujem. A ne, niko se ne puca. Mislim, pucaju se, ali niko se ne ubija. Da, da. Samo se lejzeri. Ja sad da se ovi ubiju. Ja, nakali. U. Ja, nakali su nekako. Ubili su dvojicu. Ali još troje se neko umro. Može još dvoje. Još dvoje. Drop ispred nas na 64. Ja idem. Pa, pa dama, sve neka se spušti dole. Prvimo da li gdje je zona. Možda li se neki spamat. Ajde, neki retar. Da idemo da će biti zona. Ako bude tamo zona, odmah rotiramo tamo. Aha. Tamo. Ali ja, po dva dropa, po dva dropa, alo. Pa da, možemo, možemo lanspet ima da uzmemo i bežimo. Pa to. Puce drop, puce drop, puce drop. Likovi ispred nas, alo, likovi. Znam, ali oni nas, aha. Dva, dva puta po 30, dva puta po 30. I oni su mene lejzerali. Minja se, minja se. Ilaj se, ilaj se. Znati jedan big shoot. Alo, dobro, dobro. Požuj, požuj. Hvala da ga popam na drugim. Ti kreni zonu, krenit ću ja za tobom, samo kreni retiranje. Ajde, ide, ide na podrop možda. Ja ne znam od tih likova, ako su na tebi onda... Ako su ovdje likovi buš, jeba ću im mamu. Ne, nisu. Nisu niko mene. Uuu, dobio sam shotgun, dobio sam shotgun. Ima, ima launchpad, rotirat ću s launchpada, moram da rotiram. Tactical shotgun, leđi. Ija, ija sam, ja sam dobio ljubičasti, sve skida po stop. Stop, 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 stop. Moram rotirat s launchpadom. Ajde, ajde. Kaj kažeš? Moraš launchpadom, niko ti ne zira. Imaš launchpadat. Ne, zgriću mi s launchpad, jebeno. Zgriću mi s launchpad. Evo. Pull out. Zgrišao ti se launchpad, alo.
Da, da, da. Kako? Kako se sam... Ma samo skoči, samo skoči po kraju. Ko? What the fuck, man? Sliži box, sliži box. Tu su na vojski. Samo se boksuje pored mene. Tu su. Ispred nas gori me na haj likovi. Vidim, vidim. A, možemo haj, možemo haj, a? Ha? Možemo na haj. Noka, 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 noka! Da, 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 gdje, gdje? Polako, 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 polako. Trkaj, trkaj, trkaj. Dead, to je to. Ne bi cigli, imaš cigli nešto? Nemaš, okej. Okay. Nemam, nemam, nemam. Imaš zemku na 100 metkova, nemam ništa zemku. Nemam, drž. Hvala. Hoćemo rotirati u zoni. A, može, može, može. Da. What? Ne, moramo, ne, ne. Moramo. I likovi, i likovi, likovi ispred tebe, nazad, nazad likovi. Ja sam stavio launch, rotirao sam klavu. Likovi su rotirali. Gdje ste bi launch, ne znam. Au. Moram i ja launch pet. Moram mi je launch pet jebeno. A tam još jedan launch, sam u veliku izbranu. Mora sam opet dobio launch. Dobio 105, dobio 105, stečite dobio 105. Bravo, bravo, bravo. Al i sa najviše launcha, a to se mora potrošiti na sebi, da bi vidjeti kola. Ništa, ništa, ništa. GG, ja sam na high, alo, ja sam na high. Ne, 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 uzao si kaj, bro. Da. Nisi zapora na mene, au. I ja, lik na mene. Da bi te nešto pet. Dobro, dobro, nego mene raš ovaj... Me, mene jako bila laga, mene lako bila laga. Nisi dead, ja ti kažem da nisi dead. Top, dobri smo top. Ima, uzao sam u zoni. Ovaj će da mi uzme kaj, ovaj će da mi uzme kaj. E, pa najs, GG. Najs, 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 najs. U meni je back zone, ali ja se sam vraćam po starim buildingu. Najs, jedem po tebe. Možeš li ko mene, nikak? Kucim, kucim. Idem, idem, idem. A zove, kucim, kucim. Ne mogu. A grad porast na meni na hajlu. Nemam više maca, ali moraš ćeš mi dropat, imam 30-50, to je to. Nemam, ja ću ripnut. E, ja dolazim kod tebe, kod tebe, kod tebe. Moraš mi... I od me greper. E, ja se bez moram tuat, nemam ni ja imam 150 samo. A ja imam samo 0. Mati 50, evo ti. Dropa jebena. Lop, lop, samo, samo. Tu, tu, bravo, letro. Sen, drugi sen, mrtvi, mrtvi. Bravo, bravo, bravo. Ovi su imali mitig ranga, uzao su mitig ranga. Dva na jedan, dva na jedan. Si šaj dolje kod mene. Launch pedal, si s nama. Laser, laser. Liku za okaj. Dobri, dobri, nema štud, nema štud. Dobro. Što je to des? Hajmo bre. A, to je to, GG. Nice. Nice, nice, nice. Nice, nice. GG. Ti si vratio sam skiru, ja 3. GG, to je to. Da, da, da. Jagi klepao bojicu se na kraju. On je. Imali smo sreće što smo imali roket i to sve. Imali smo zonu. Ajmo malo kreativol. Pa, može. Koliko imaš ti pojena sad? 4750. To je to. Ali da invajtam nekog ili samo ja i ti? Pa, kako želiš, možemo igrati box. Ajde, imaš ti nekog da invajtaš? Mene svi igraju nešto. I mene ne. Čekaj. Čekaj malo. E, imam, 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 ovaj lik je presmećan. Ajde, vajtaj, ali će li se joinat? Pa igra lik, creative igra, nešto za sere, nešto. Evo, vajtaj, sad će se joinat nešto. Lik samo ništa od Kenja. Otvorim mu lobby, moram.
Što mi da, da se joinam? Da ti invitam? Ajde, ja se invitaj me, ako, ako me ne pusti, onda ja se joinam i kod mene. A šta ima ovo? Kako tebe ne mogu ti dodat? Piši mi Add to Epic Friends i piši mi da ne mogu. Ali imam ti ja za PlayStation Friend, ne moj, samo ću te invitam. A čekaj, kako se zoveš ti na PlayStation Friend? Ne, alo, imaš me, već, ti jutro sam igrala, samo ti joinaj se kod mene. Ma ne, ne znam ko se zoveš na PlayStation. A već te imam, ja da ne bi. Ok, ajde, ajde, ja da ne bi, sajmo. Ok, idem Epic Friends. Touch Ninja, gdje mi se dom? Evo ga. Alo. Dene. Aj, joinaj smo kod njega, ali? Pa da je. Lik je otišao u game chat, da. Lik je retret. Ne, veze. Redi, ti si me invite milion puta. Ko? Još me invite, ti i mene. Spamo si. Aaaa, spamo si. Aaaa, još me invitaš. Ja mislim da se završilo to od nas. Ko je onaj? Jao! Luka, mrš. Ko je se ti, alo? Sve si ninja. Alo. Alo, me čuješ? Da, on me kikao bio. Nije te kikao, nego se nešto ugličalo. Nije kikao, mi pisao mi da me remove from the park. Odri, idemo, idemo renu. Ajde, da invajtamo ko idemo. Igram drugo, evo ga na Andrija, igram i Andrija, idemo što se gleda. O, nema. Vjeraj mi, pusti ga, pusti ga, idemo. Idem invajt. Evo, ako on igra, bolj ja sebe da si je. On igra kao ja. Smijel li vam piva? Andrija, ti si išće igrao jutro sa njim, znaš i naš, ti smo igrali box fight. Sjećam se. Ono jutro, sjeća se. Jutro. Kad bi tako? Ona je te bro. Ništa, ne sjećaš se, bo ništa ništa. Sjećam se, da, da, da. Kada smo iski dali 22-6. Znaš, ovako smo kilo, au, i plus u naše zašto. A, da, da, da. Mislim da ga se sjećam, da. Kad ste bili ti, onaj, JT neki i... Cvjetko onaj, i on. Cvjetko, je, cvjetko. Cvjetko, cvjetko retardao. Hoćem boss PvP. Aj, vam bi van, oći. Ajde, neću, nego ja i Andrija, dogovorili smo s Andrijom. Samo sako, da back to kaba.
Odda ću vam poslije box PvP. Nemate ulazi tu. Prvi, ja stavio sam ja BH, stavio sam BH 1v1. I loot je plavi pan, plavi jar, grel pali mini, grel pali mini. To je cijeli loot. Igamo tunel, očito. Ajde, ajde, igramo 1, 2, 3 flik. Ali ajmo, a ne, ajmo, očito li gift? Ili, ajmo ovako bez izgleda. A neću gift, neću ja gift, nema debaksa. E ne bojci, ja imam 0. Pa ne moram odmah da giftamo, nisi misli odmah, dobro pa nije. E pa je, baža. Stavi, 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 ja. Mini igra ili tvoj? Igram 1, 2, 3 klik, ko će prvi u finalu? Ne, ne, ja i ti, a on igra sa gubitnikom. E, može. Igram 3. Pa on je odmah, on je odmah prošao. Nije se već počeo. Lo, lo, lo. Debeli se gubi. Ne, nisam stavio. Au. Ja sam buk. Što se grepljala? Ne grepljala, ja se grepljam. Ja. Še razgledam ko se vajdete. Da se neće... Igrate do 5! Ko prvi stigne do 5, posljedno 3. Ne, u 3, do 3. Ne, pa se. Vajde. Vidimo ko će virati ovdje. A da on će to posti. Ma ja da znam če. Uopšte, ja nisam baš tako... Moram se griprat ovdje, ovako, čekaj. To mislim da se... Ili je to da minus na malo, bro. Znam, znam to, nego 20 minuta... Ili pola sata nisam igrao, samo sam bio u lobby. Ne bo si ja tako, to sad da mi. Ja se tako nekad uvijem u nodi, no lako, kad mi da sam odigram Fortnite. To se baš neće uvijem. Kod me high ground, uvau. Under me high ground, sada. Uđemo u hit, i hito ga za pampom, i sada. I tu će vinat, i Androš, i rekao mu je ništa. Legano. Pa nećemo da se vređam. Ali nije baš lagano, da vam se njega istagao. Pa, dumali ste se, nije bio lagano. Ja sam fazao, onda bio one hit, ali... Ono, nisam nije imao... Andro, mađeš. Ja se prepravo, nemoj da me pucate, se ne možete pucati, ama... Nije. Ima Andro, koji mu hajde round? Nije, ja sam fazao. I, o, ima... Ne. Pa greperi se, gdje si bio? A? Neće, neće. Ne može, jedino ako skroz pane. Pa znam, pa znam. Da, da, da. Tu me high ground, tu me high ground. I joo, ti, ti, uka. Ima je luka high ground sad za sad. GG. Da ti, ti, ko bil, ko bol gdje bilda, ti ili Andro? Nemam pojma. Ne upoređujem se nikad u bilda. Ja se nikad skoro nismo upoređivan. Opala, opala, Andro uzima high ground, opala. Pa dobio 1v1. No, taj bolje. Vidite, beži. Kako ja gubim, haj, ijo. Ijo, kako si pao. Da to lepo bilo. Vidim se za... Za malo do fanu. What? Šta se desil? Za njih hit sa jarom se te pogodio nikom. I gleda će vinat. Ko će li vinat? Ode. Mak se? Eh, sisti hat on, sisti hat on, koliko imaš? Čekaj, čekaj, ne editaj, ne editaj. Ajde, ajde, ajde. 150 jel imaš? Ajde, 142. A ti kako imaš luka? Ijo, ijo. Dobro se bojica. Ne, ne, ne.
Hvala. Kako ti ja nisam stavio? Samo ali ako ja njega Vuk vidi, ne mora da znači da ću ja vidim turnir. Možda ja samo vidim ovaj Vuk fight i onda ako samo... Ma isti ste bojice, isti ste bojice da. Ti si stavio kao. Ajde da se malo se fajta, ne mogu. Au, on mi laga, au mi laga. Jo, kako je ovo? Allah bi mi. Failo sam, failo sam, 19. Ne boss, ja sam failo i nučio sam ga. I ide tu. Ej, to si. Uzeti je headgun. Pa, skroz dalje. E pa, a bilo da si bio? Čekaj, bio sam negdje 7-3, jel? Pa, prilike. Pa, ja sam spuštio skroz dalje. Vrlo, kako vi igralpore ne rade kroz building i sve rade. Pa, e, ovdje negdje smo obući bio. Ne, kripta ono si on. Ja, ja. A ti? Zato što sam spuštio skroz dalje. Aha, naravno. To je sve iz početka. A las je lovo tebe. Mnogo mi laga 300 pika. Nije da sam toliko lovo, nije ni da nisam. Ima high ground, ko? Erika, te porođi. Ima loop, sada ima high ground. Andro. What? Ti je sam šarbenom da tek nema slučajno se stavi. What? Ima headground, ko što ima? A bilo da... Luka ima headground. Luka ga za malo bio pao. Opet stavljam se i podu. Koliko nam trebaju fajtovi po pola sata. Kada ti gra buga imam grao. Jo. Mnogo bi laga. A tu neđe jednak. A tu neđe jednak. Au. A opet max. Max. Aj stavljam ja malo dok ledam sladoled. Ne smijem da pustiti. A kako vi jedete stalno sladoled tebi? Ovo mi je teče. Pa šta, ima sladoled. Teči. Pa imam ga ja, nije da njega toliko, stavam. Kao on. Ne boj si imam ja sladoled, niš koliki je golem. Najgolim je sladoled što postoji na svijetu imaj. Au, 500 pink. Andrija. Andrija, ajde gdje ti mi. Ali mi laga, mnogo server laga mene. Andrija. Samo sepali. A ako popaš taj sladoled? Vaj, kao veze, vaj. Nisi meni jednom tako ovdje. Ja bih gode pompo. A ko? A da, on ovaj čut. Ne, ubao se su. Ima headground ko. PlayStation ko. Ima PlayStation headground. Alo, izvini, alo, nisam znao sad ti, izvini. Nema veze. Idi, Mary spam. Ouuu, kako je low. Nadar i drama hack. Opet sam tako, ima high. Ima high, Andrew ima high. Ima rock no hit sad. Au, no bit. Pa sad ode low. Sva. Ne, udećem zim. What? A, udećem. Opa, Andro 2-0. A, shit, brat. Ovo je bilo mnogo teško, dva puta... Ajde, dvijem, sad sladoled, kad završim fight ćeš gest, još jedan put da mu biješ i eto. Da, poslijem ja i ti, poslijem ja i Andro i to je to. A okle, znaš, ko dobije od vas dvice, igra sam. Da.
štetu. Pa nije pora što maranđe se drazi. Ja ga uvijek ostane na lovu i onda me ubije na kraju. Bukvalno se uvijek to desi, onda me uvijedi bukvalno, ja imam 0, on 3. Inače to. Ima high ground, ko ima high ground, kjer igra? High ground, ima Andro. Nema ga. Pa za sad. E više ga nema. Pa sam ostavio kroz. Dobar, ti high, sad sam ti skinu. Sad ti imam sad. Na kaj, ne. Ne mogu da ga održim u kakvu. Bibi, na bilo. Kako puta? Mislim se sastavio stepenicu pored. Iz, iz, iz. Dok naš dokazi život u aktivni. Meni jako ulaga. E, ja ga uvijek zeznam isto. Foru. Fulan. Ne znaš što se vi ne killate. Imate šta še... Opet Max. Ah, Max. Oće biti izgleda teško. Ide Max. Ide Max. Ja sam sebe postavim. A šta je ovo to? Galeris... Aha, da. Šta? A zi se uđa. Uk, ti je više nisto. Ima high ground, tu ima. Naravno, on... Sada, ovdje se, šta se radi, šta se jebe. Ovdje sada, koga jebe? I Andro dobio headshot. Bar mislim da headshot. Da se malo smiri. Obojica popamo, ja se lazim. Obojica, obojica raid. Ja sam, idem dol. Jesi vidio ovo, Andrije? Ne, pao sam. Bukvalno, brat, mi dođe jedin ovo. Ka, Spider-Man. Ja sam... Uke me high ground sam dosad. Si ti onaj lik, ovaj... Pa sam se... Ma, ne boj se. Ima high ground ko šta jebe. Ima... Luka high ground. GG su. Not bad. Opa. Ja te moram pušat da se ne mirim. Andri main. Bar mislim. Ne! Ići gdje sam stavio pionir. GG. GG, Andro. Koliko si imao? Na kraju, ja znam si imao 20 HP i 50 shield čitavo vrijeme, kad smo na jedan put stavio. Andro, dosta Liza je naslovilo da idi sam se liči. Alo, imaš ti ih del? Ti, a... Šta ima ja, šta? Imaš ti ih del, Dance? Ne. A. Ne, izvini, zaboravim se deliti. Evo imam. Ima svako te, to je... To je lesno. To treće sezone, to je lagano, možem dobiti. Stavio se i pod. Tamo kupiš. Tamo kupiš Battle Pass, imam John Wicka. Pa što ga ne koristiš? Kada je prost. Vidim imam ovaj, ono za smenje. I kad imam 10 skinova pa ti je to prost. Imam 50 skinova, 30 na sve. Imam... Ne boj se, ja ću se dobiti. Da se. Za 6 dead. 2-2, odak sad od Vučića, ko će da vinam? Ja mislim da će on da vina, realno, ja mislim. A Andro liže nogo sladoled i nogo su mu jebene ruke. Pa ja ću on nogu te vinati, ovo je sladoled. Pa ja sad ću da ližu ja.
Ma moram malo da buildam, pošto... Pao sam, aaa, skroz. Ne, aaa, moram malo da buildam. Kaj, ovo je tvoj, znao sam da ću sad na kraju nešto da pulam. Pošto je skroz, da. Mo, sad on ima iha igrao. Ne, aaa, sve sam, ne vidi. Žiži. A, Andrija, ali ste tada bi pojel skladu led, jel? Nego, zato što si ti pao, pa sam bio pozorio. A nego, si stala da bi pojel skladu led. To jesu. Ma, pojdi moj sovalet. Imam ja. What? Zglječam. Ne. Ma, daj. GG. Ima high ground, Luka, Trehardana, Max. Lol. Lol. Imaš ti Andro Instagram? Me čuješ, Andro? Neće, Andrija u tvoj klan, Andrija sa mnom klan. Stani, brate. Pa znam. Minijaš, hajde. Aveza, pucam, slavim sad. Sad ima high ground, gotovo. Ja, pošto hajde smo sve, ne otišao skroz vrema tu. Pa sam morao da... Da ga približim. Pa tebi ti zalečen mikrofon u pipi materne. Ja ga vatam te bro, za njih sve. A u kolik imaš ti high ground? Ti možeš mu samo upat skečata, drugo ništa. Ne. Dobro. Boga mi nije, ali dobro. I on je pao. Aj, popni si tamo gdje si bio, pušta. Nisu skroz. Ne, naveze. Kako si se? Dinkan u glavu. Ja, nisam vidio. Minjaj si. Sad su dva. Ima, one sirme da igram sa Androm. Ne, Max. Kako me nervira, a meni nervira što se ne vidi Max, gdje je... Hajli mi, to me nervira. Ti jedi taš, Andro, gdje mi? Staj bi vidi. Ajmo. Aje. I ode, ko sada? Ko ti me ti vihopijam? Kako ti imaš, lep? Ja njega ne... Kako? Imam 200. Čega? HP-a. 200 šulda, 100 šulda, 100 HP-a. A pa da ste i se nisu ne bilo fajta, ne imam. Djaba sve, kada on. Kad vidi da će da izgubi taj, on odmah počne da stavlja... Pa naravno, za to što neće da mi uzmeš hajp. Znam to, ne znam kako. Ne, nisam uzmeš. Ima hajp sada, ne mogu da ti je sad gore. Ti će ti išao, ja ne vidim. On je ti išao na hajp. Ne, hajlim. Max. Koliko imaš HP, a ja sam 46. 92. Ja ga da čujemo, ti? 92, brate, ja sam sad dobro. 92, ja. Ne. Oh, shit. Ne, zbog sada sam sam sve. Opet sam fullao! Da, ja zbog sam svaki put. Ja isto, ja sam i sami nije podijelo se nekako zbog sam. Kako on utvara bilo stoji, tako ćemo realno. Baš mu to, vrat. U mene ga je baš muka igla.
pa pjesminja. Au, dać. Au. I dođi sad, Andra, ti sa mnom. I ništa. Andra, bro, gigi. Pustigo si ga, bio si ti Luka na nu i otjedam samo na stopku sada si bio. A, dođi, Andro, Andro. Neke gluposti mogu. Vojci smo dosta trenuta kao glupo odigrali, ali buć. Dođi, Andro, vam, ajde. Dan samoj. Ma, čekaj, čekaj. Napušti ova na dan, jebote, dan se jebo. Jebote. Dođi, ćeš ti da idat? Da. Pa ne, dobro. Ja što dam. Ajde, ti jedite. Još sam ga iš. Ljudi, ako ne stignem da igram final, izvinite, nego možda budem sad još ovo. A možda i ne. Andrima, haj jebeno. Ali Andrija, slušaj. Znaš da ti kod njega loš, ono mi je da builda brzo, ali znaš ako edita, znači, igra na Sony, a edita možda brže od tebe. Znaš ako edita, brat? Znači, moraš da ga vidiš. Možda si ga već vidio. Kako lik edita, bulaz! Ja izvadim pickax na sekund, samo lik iz edita u sekundi i hitam i tamo. Ja ti kažem, a igra na Sony tako edita, ali dobro, on igra, od koje sezon igraš? 3, jel? Viš? Da. Evo, kako ti rekam? Mislim, igra sezone 3, teško je boga mi tako nuči da si igra, ako ćemo iskati. Ja s njim nam smiješ. Dobili su hitove obojica. Sada... Mazi, pa što je da se ovaj kill? Aaaa, ne! Ovaj player sa ima sistem uzim ovaj kill, neeeee. Ne, Andrija. Andrija, nije vrijeme za sladoled. Umrit ćeš. Nije vrijeme za sladoled. Andrija, ne smiješ da ju zgubiš. Ja ti kažem sad da ne smiješ. Igraj mu samo na high, igraj mu samo na high, sada. Aj, dođi. Ma šta da resetaš? Aj, Mandro. Mene zabilo tjebena. Mladi Andrija ima hajče, ne, nema. Mene joystick. Andrija, joystick jeban. Iza di staj? Ovo! Mene joystick jeban. Neće, neće da mi iza di ta. Gle, ja ništa ne radim, ja ne držim joystick ruke, mene mi nešto seri joystick. Da, neće da mi se dita. Neko mi invajta neki x... ...nu url... Kao sam, skras. A kad će se tu gdje si bio? Ili nećeš? Ajde. Ajde. Ko je uzao kill? Niko. Ja mislim da će... Andrija da pobjedi za to što... Mislim, ne znam u stvari, možda on pobjedi, bog zna. Neću ja sad da predviđam. Samo čuti ti i ne seri. And... Uho! Andrija, hajče! Luka, nemoj da mi... Ajde, daj mi jedan spectator mod, daj mi jedan spectator mod, da vam ne smetim. Ja sam spectator. Ja sam, ja gledam. Ja sam spectator tebe, Andrija. Dobar hit, GG, nema što. Mi nijem da pali, bro. Ovo se mene naučio da editam od moga frenda. Osta moj frend zna editat. On igra na PC. Andrija na aparatima kad je vidio ovoga kako edita. Bukvam. Znaš kako li kada? Da, poca ga se pumpio preko testera. Mladi Andrija ima high, drži high, Andrija silazi. Ide na try hardera, Andrija, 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 nije shot, nije shot, nije shot. I vidimo, vidimo, uopće je Andrija sada, i Andrija pada.
Ovaj mladi taj HD možda uzme haj, ali ne vjerujem. Boli me ruke. Pa bole te koliko editaš. Ne, hit, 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 hit. Tvoj, Andrej, tvoj kill, tvoj kill. Ej, taj. Ipa, kako je. Ne, pa ne me slušam se, šta je ovo? Ne, ja. Čekaj, ćete da se minjaš, dok ti nije spala slušalice, vjerojatno bi se minjao to. A, minjao sam se, ja. Ne putiš od 100 metara, tempom, kacaš, kacaš. A, sorry. Ovo možda bude Andrej možni gokil. Ja vratim što radim. Opa, najšao tamo, najšao. Pazi. Ne. Ne, nije htjelo da mi stavi nešto. Ma sam mogu da bi nama. Pa radim ja! I ništa. Ljudi, stanite, bit će apakar, stani, stani. Na mrdaj, na mrdaj. Ajde, ajde, neću, neću. Ta liža sladila je tu, pm. Na liža sladila. Halo, evo me, vratio sam se. Ajde, stani. Pa, sam to što? Ne! Neću da me vratim. Bro, Andrej, nice shot! Ne, mi sam drža, ne pitik! Ne! A ne pitik, saa! Edi taj glup igrom. Naveze. Sad smo te i tamo ovoga Adin 0022. Pa, gdje se napad na čovjek? Au. Gradi! Gdje se bude? A, da, bolje. Ajde, restart. Ajde, zbude restart. Da. Ani šatke. Iha. Ovaj za 3 sekunde izbil da polo mapu. A, uf. 128. A, 54 kakrejna. Stoj. Drži, 2-1 za ovoga Adina. Kako, 2-1, 1-1? 2-1, ali... 2-1. Aaaa, pa ja nisam. A sve dok li tamo, ali... Ja nisam znao to. A nisam znao. Na majke. Ja bi se uzbili. I svi što bi se ja fiksao da nisam znao to. Jasno.
tu. Zapte. Nije, nije, neće. Vrate. Au. Sad uzimam greper koji ja čunim. Aha. Pa ti mi se zipaj da dao. Amr. Easy pick. Hvala. Oh, hvala. Pa si ima zezam koji kira, zezam zezam. Treba da idem, beži tamo. Sad će vam da se življava, brad. Au, ja sam noob. Au. Ti, Luka, dođi da jedan. Endajte ljudi, ušao sam bio spectator mod. Kako? Na, a se zalažem s sokom. A za sada ti, Andro, idi back to ovaj spectator moda. Andro, ti je spectator mod? Andrija. Ti zapuštam. Dać. Halo. Ajde, ti zapuštajter mod, alo. Samo sekund. Ja i tam prvi. Ajde, izlajte, ja vam pa nešto. A samo idite, samo idite i spectator moda. Da, u spectator mod. A što? Pa da gledam. Gledam se ja i ovako. Skačem na ovo gleda. To je stuče u spectator modu sve. Mnogo ti je lako. Pojeda tebe. Nema meni je bena. Lako si. Ti si više IQ izgleda. Otavljaj. Hvala, ajko to se da gledamo. Početka. Andrija, kao ti se sjeća? Tako. On će me klipat, 100%. A drug mi spama invitele sad. Kako sam fullao. Znači, kako je detalje? A što kad invajtam ovoga druga, molim se, čekaj. Pa da idem. Onda možemo dva po dva bokse. Ako će koji kom? Pa aj. Seri Markonic. Da, ti se neki kao prije. E, samo da vam kažem. Kako ćemo odmah kika? A, rekao sam da mu nešto, da ću mu kupiti ovaj crno govori da me kika. E, pa nije ću tako mučno. Crno govori kada ja uđem, on crno govori da me kikaju. Pa, pa li paš? Ma daj bre! Ovo nije bio hit. Ja sam pao se. Pa sve njegovo, alo. Opet nije bio hit na seriji. Luka. Uboksaj se, on će doć. Ma nema šanse da mu dođe. Hit. Ne možeš da ti njega. Tako. Nema buildanja, prepoće. Ko je setao? Nema buildanja, prepoće. A mi se one i one namo, mi se...
Mi, aj mr, idi, idi vamo, drži, drži se. Ja sam da klikam. Nemoj samo da biraš. Idi tu, idi tu, idi tu. Idi tu. En zajce, en zajce. Što? Idi tu, dođu vam, dođu vam. Da bi ja ušao. Da bi to li ja i ovaj mali mapima. Ali on ima 5 godina, 8, tako manje. Pa što? Ja imam 5 godina, imam 8. Ja na kuru ću te. A ja više nemam onakav dobar uvod. Da se mora pripremiti. Ali nisam se ne pripremio! Samo taktika i oni me već nema. Ajde, dođi, požuri. Andrija, ti njega ubijaj. Smijete! A pusti ga! A neću tako da si ubijam! Ba nisam ja! Dođi na build fight, alo. Klik mi respawn. Koliko smo 3-1-3, koliko smo 3-1, ne znam. 3-1, ne znam. Šta? Koliko smo, 0-0, koliko? A šta je build fight? Dođi, dođi, ne. A ne znaš ti on šta je build fight za magiju. Nemo se nam zirat. Ajmo novu skop. Ajmo novu skop. Ajmo novu skop. A ne, a u mene glitcha mapa. Ajmo novu skop. Ajde, može. Na dogi, na dogi. Ne, ma nemoj spemaj. Ej, nema, nisam pripremio se za novu skop. Nema novu skop. Ne, to nikovo. A će ja ovo da mu ogradim da on ne može na vas da skače. Nećeš više. Neko da se kucao! Daj! Ko? Ajau! Ovaj rep. Šta si uradio? Dario, čuješ me? Dođe, Dario. Nisam ja svesna! Uđi ođe. Uđi tu, znaš kako je dobro. Laj, dobijaš sve ganove. Uđi. Vidi ovo. Dalje. Kucamo se, dođi. Evo me ođe, dođi. Adam, kupit Adam. Uđi ođe i klikni je. Ne, zašto? A uđi tamo i klikni je. A ne, brate, dostaj mi da se gram skoro. Uđi ođe i klikni je. Ti me pucaš. Uđi i klikni ja. Važno se dođi, dođi tude, važi se. Uđi, dobijaš sve kako. Uđi, sve puške dobijaš, sve dobijaš. Samo kaj sveš, Eta. Zašto vas gledam? Ending the game! Sad ćemo samo da završimo, molim te, začekaj, samo da završimo ovo. Ja sam sam bilo da pađe. Igramo do tri, odmah ćemo enda. 1-0. Izvini, ali stanim ovo, stanim dolje, dođi dolje. A ne, brate, mene ne interesuje. Ja sam uzao kaj, ja neće se lazim. Pa dobro, uzet ćeš kaj, nego sam pogrešio puške. A ja se čudim kako si mi tako laser, a ti za ska. Ajmo da pravimo kuće. A 0-0. Ne važi što malo, 0-0. Pa dao. To nisam dao. Eme, samo čudi me što imam zlat, imaš ti, pa mi što odgaš. Samo se nešto čudim gledam, ime što ti neko slabe oružje. Pita se kako sam te pitao. Zašto ti bil da snajtim se? Jesu i normalan. Ne, ja sam multi. Androgpro. Andra CG Pro ti je najveći pro na Balkanu, on ti igra, znaš ko je Gala Sandala, on ti igra bolje od Gala Sandala. Evo sad. On ti je to igra. Mi smo svi u Tifuov klan, kojeg nema, ali ćemo mi da ga osnujemo, je li tako Lu? Već smo se dogovorili. Da. I to sa Tifuom, Ninjom i Exotic Leonom. A da kad, alo, gdje si ti, alo? Kako? Pa u, vi ste god. Ja ću da vas gledam. Ajde, borite se! Dosadno je. Kako low! Pa, livaj.
sada niste? Sad livaj! Livaj. Nek ne liva, alo, dobro, meni nek ne liva, ok. Opušteno. Znači ovako da te smalac ili... Liv. Pa livaj! Nemoj da livaš, ovo. And. Ajde, kliknem E, ljudi. Okej, sad ću. Samo kliknem samo E. Evo sad ću. Tu ću ti dati sve legi stvari. Evo sad ću. Nego sam ja to bio ušao. Evo sad ću, sad ću. Ja sam ona bio ušao. Sad ću E. Da se dešilo raspektejta. Da što raspektejta. Ja ću da pokreću. Kako se ovo desilo? Da li ovo? Ne mogu vjerovati. Kako si me tako zeznuo? Ne mogu vjerovati. Ne mogu da stanimo, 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 nemoj mi putati. Aj! Molim me sve, a ruka, a ova nam. A, još. Jerga sam bio zeznuo. Luka, jer te vezno? Kako me je zezno? Dario, Marko. E? To si mi bio klikao na put, ja sam bio... On me zezno. Maksim, a to zato što si nam cijel vrijeme bio ono bio rušio. Dobro, nema veze, ne ljutim se za to što sam ono bio rušio. Ajde, nego spektator za to što se ovaj build fightam pa zbog toga. Pa kad završimo ćemo endat. Ne, Dario, ću igrat, ja ne mogu. Ej, ja mi se više porta i bukvalno. Basta! Ajde, ja mi lagam. Kako ga je zeznuo? A ne, nije ga zeznuo, on je znao, nego je namjerno. Zezno sam ušao. Uvijem se spektator. Luka, kak me zeznuo? Kaj ću ja sad? Ja spektator, mentaj. Što sad? Nemoj ga invitirat, brate. A znamo, mi njega ne diramo, on je dobro. Mene prijede sad. Evo ti Dario. Andrija, ajde ti uđi svoju mapu, bil daj nešto. Ja rekao da sam ja ušao. Ne, ništa. Ajde, idemo sve. Ajmo box with, svi već. Ajde. Vidi kako si se ti ono da mi radi, da me pampa, kada je tam. Jesi vidi kako ti. Sam da ti kaže, ne treba se učiti to. Treba se samo kliknuti da ti jedan spektator. Ajde, Andro, mi ćemo sad samo da zašli. Mali, pobjedio sam te ja, neću ovako, ja sam ga pobjedio, ja sam ga kava. Ajde ti gej. Ajde, već ti kako. Prvo ti jedan je pampa, onda mi stavio krov, znam, isto ga se više, ono. Ajde. Aj, bok si... Jer zna da ne može da pobjedi papa. Back to Habaj, Dario, back to Habaj, Dario. Igramo svi bok si VP. Ostani tu, mi ćemo ući za nekih 3 sata. Da. Čekaj, mi se brzo. Ne, Dario, uđi s nama, Dario. Back to Habaj, Dario. Ne, ja sam tu isučeno. Back. Evo, mi smo ovdje, vidiš? Livo sam, sve sam livao. I sad se treba mi... Dobro, ok, dođi se dobro. Hoće nam davat free libice također. Koga vidi? Ovo vidi free lipica. I free mini. Free mini. Idi malo na njega. Nemoj. Idi sami, dajte za vin, molim vas. Neće me klipat. Pa da, ti. Pa neće, mogu to piti sa plavom. Ej, ko me to pucaju odakle? Idemo odmah na mene! Čekaj da se hilam! Not bad, not bad. GG! Neći da me čekaj hilam! Čekaj ti te, može. Ja čekam te. Neću da se igram ako neće, nego neću da čekaj da se hilam. Odmah mi napao! Nisam ni uzao stvari. Pa ti dao u boksu.
Ljudi, ajde, Majčo. Ajde, Majčo. Ništa, ako ide Luka, idem ja. Tako. E, mogu za 10 minuta, ali idem, mogu za... Idem ja. A, dobro. Taman, da kliknem, ono, exit. I... Vratio sam se i... Lal. Ala, šta sam slepao na turniru, dec. A čekaj, da li on back to hub-a, ovaj, Mars i dalje? Nije. Oće, tri rimce, pa, toga. Hej! Ko je to ušao? To se ih Ranger, Ranger, već je krom za Ranger. Nek tu habajte. Nek od vas dođe kod mene iz redi, be. Uvijek da se igram. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ma nema da plačeš. Nemoj, ja sam... Ja sam bio taka. Nemoj. Ba, Eva, neću kriti. Ne, nisu to ja znam. Back to hub. Back to hub. Da, back to hub. Habaj. Ajde, back to hub. Kako s vama? Mač. Ko hoće da je back to hub? Ko hoće da je back to hub? Evo ja ću sam s tobom, ja ću sam s tobom da back to hub. Šta da igramo ja i ti, a? Ništa. Znam jedno taj gdje je prvo najgore oružje, pa onda padeš i onda budeš bolje i bolje. To niko nije. Aj, nemaj me se paradaš. Isti pol, Andrija. Da? Ne! Nisi mogla da vidim. 49 HP si imao i 56. Da vam kažemo, da vam kažem, ćemo svi dalje grići. Ne, ajde ljudi, meni kaže malo. Lik je back to hub, lik je back to hub. Ja sam, ja back to hub sam s njim, ja neću. A što, brate? A znam ga. Ne znam gde je papir. On napisao. Ipak ne znam gde je papir. Dođi, Dario, dođi. Šta ćeš da igramo? Ja, ti, Andrija i on. A brate, što ti je? Ja, ja. Gde su ono pet tvara? Faraone, stvari ja neko traži. O, znaš kaj što... Nećemo to da igramo. Znam. Da, odre. Ne, Andrije, evo igrat ćemo, aj box VIP, ajde. Aj, nešto, brate, da igramo normalno, sad ćemo zbog njega svi da livamo. A nećemo, nego ajde, vi naći neku map, meni će ništa. Aj evo, ovo. Ovo, Dario voli, Dario. Lig želi skrivača. Dario, ti baš voliš ovo, ja sam to igrao s tobom prije, sjećaš se? Dalje, samo uđi. Tilted Wars zone, Tilted. Majko, zovete neko. Majko, dođe se peškiri da novi strajhan. Tilted Zone Wars. Ajmo! U istoj zgradi nema pucanja u istoj zgradi. E, to se njegova pravila, da ne smiješ u zgradi da se pucaš. To je zvrno, preo pije. Odmah da se napada. Nema, ja sam u zgradi, ne smijem mene putat. A smijemo da se pucamo nego on. Dogu riječ. A boli mene, ono. Ovaj on način, on rekao, ovaj on malo se povjerava. Čujem nekoga, a vi nema pucanje u istoj zgradi. Ja sam u zgradi i mene boli i među okađa. Ja sam i dalje u zgradi ako me neko bude pucao. Ja sam i dalje u zgradi. Ja sam i dalje u zgradi. Dobro, ja sam onda. Nema pucanja u zgradi, lik sve luta. Šta je ovo? Novi, ne. Piši ovo, novi. Puti, pogledajte ovo. Nema pucanja u zgradi. Ako ću ja da crknem? Ubije sam tebi. Marko! Ovo, kad sam se bio pucao sa njime. Tih, veli, nema pucanja isto. Sada mi smo ti pao, i ti je da me pucao. Nema pucanja isto iz gradi. I ju, imam ja skos gun. Ne se bude, zvete ako ne bude. Pa ovo na haj bude. Ja? A to Andrija, ja rekao to naj. Da, ja, ja. Ono me je dao 127.
A zašto? Ti ne možeš majko da određuješ. Tako je. Au. A Max, Andrija, što me smara? Ne, ti, ti! Ne! Ti što ćeš smara? Si. Ne ima pucanje u istoj zgradi. A zašto ti pucaš? A što ti mene pucaš? To više nema. A nije se pukao, ali ne znaš šta ko internet oče kad... Molim, neću dignat. Kako bagu? Andrej, da li ti još bagu, jel? Ma, Andrej, Andrej! Ko bude pucao? A ti si pucao? Ko bude pucao, može da ga sreti drugi. Ti si pucao, bre. Ajde, na njaka da ga ubijem, bre. Ne smijete! Ako neko bude pucao, drugi ga smije pucao. Ajde, dobro, ajde, dobro. Ne, neko nam bacao bombe. A ja? Ja nisam. Van zgrade. A mrš! Neko me snajkao, jel mi spredaš? Ju, koliko me ima, sis! Ne, ne, ne. Aj, čao. Ljudi, odi. Kako ima meni? Ajde, Andrija, znao, dok ja ne odem. Pa ja imam sista. Aj, čao. Gdje, gdje sam, Andrija? Na, pojem na kompjuter. Da igraš rendu, snapno malo, mogu da se kladim. Ne, u gradi sam, u gradi sam. Ne interesuje me, a te pucam, ti Legi Scar imam. Isus. Šta hoćete? Legi Scar. A nećemo. Nije zgrada, nije ti to zgrada. Evo, nisu zgradi. Ej! Oli, Arena Duo, ti, aj... Oću, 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 aj ide. Ja sam Liva. Aj ti, Marko, ajde vidimo se. Ajde, da. Ajde, idi igra ti solo, može. Igraj solo. Posle ćemo te zvati, može. Posle ćemo te zvati. Posle ove partije. Tete da uivate, posle ove partije. Da, da. Pa zovnut ćemo te. Možda. Grado Lambo sam... Ti, aj, kako se zoveš? Reci mi tvoje pravo ime da znam da te ne zovem tako. Ej, ili je neko vidio što sam ja značio? Admine, join ko, admin, join ko me. Ja posle toga game idem, ali... Pa ću se drugat. Da odigram IT ovaj game. Ajde, ću sutra igrat. Hoću, hoću. A, u stvari, možda sutra budem igrao, to što sutra ujutru idem na žabljak, a vraćam se uveče. Pa ćemo prek sutra igrati, može? Ako sutra ne budem igrao. Adi ne? Da. Da li ti imaš 100 skinova? Nemam. Od prilike koliko imaš? 30, 40. 50? 40. Aha, ja jesu 40. Pa čekaj, ti onda imaš nešto malo battle passova, ali? Imam do 8. sezone, do 9, ne, do 9, do 12. Gdje landamo? Gdje želiš? Pa kregi? Kregi, moš. Ja ti doktoriramo, vidim da smo mi prošli. Da. Idemo do 5000 poena.
Možeš, možeš. Ajde, vaj game, moraš na 5000 kona, možeš. Nema... Ne, da bi nam ovaj game, ne možemo stići ovaj. Ako bi nam ovaj game, treba će ti još otprilike 30 kona. A ako nam farmamo baš 30, 70, 100. Ako ubijemo, ako ubijemo više 10 killova, imat ćemo... Da, onda ćeš ti imat 500. Ti koliko imaš? I ti ćeš imat 500. Ide jedan duo, da, ide jedan duo. Ne ide, mislim dva duo ide. Ne ide, nego samo jedan. Evo ga oni vamo, evo ga tu. Ali oni landu tamo, oni landu oni u kregu. Ovi su mi zauzeli kuću. Idem ja u glavnu. U glavnu? Ajde. Da. Ja nikad ne gledam u glavnu. Koliko je bio pucao i nije mi dao. Poro me hitao. Sada neka dođe i bacim u mamu. Ti kad si igra sa mnom, još ti ništa pucao. Pa da, ja ne pucao kad se ono... Vidim, slujem svašta. Znači, ja imam samo plavi jar, to je to. Imam 4 minije. Moram da lutam ovo dugo. Moram je vilbit, odijem ako ne upijem ovo. Moram. Uleži čas. Reći raz. Nama znam. Ti ćeš uzmeš raket, možeš. Pa ne, uzmi ga ti. Ne, vjerujem mi ti bolje gaš raketom, vjerujem. Ma sad nije bi prvo dobijemo ljubu dukova, poslije ćemo ljubu. Ako buildimo. A ja ću se. Ja uzim zelen da... Imam se lak. Imam loot, spusam. Ja samo na njih. Idem i dođem. Idem ja do tebe, idem ja do tebe. Rašu li to ono? Ne. Ne bi te je. Kada vidjeli me rašaju. Ne, oni su onda. Oni breže. Jel? Tu su. Ljubavi. I ja, klik mi lupu tebe. Jesu li dobri ovi? Pa ne znam. Jedan je prvi, jedan nije, pa što? Samo rush, šta misliš? Ne rush. Neć. Mogu bi se zaređati, šta misliš? Da, mogu bi se zaređati. Oni nema mlaka uopšte. Ja, on je kod mene. Jedan krekan, nije baš krekan, ali ima HP. Ma kakav krekan, onaj crveni skin je tako. A, to je kugole. Samo, i lasera sam je dosta. Ma, GG nije igrano. Ja, skup, super. Moraš se vratit neka. Beži. Beži stoji mene ti. Jora. O, petrasili su me, oho, vidjeli su da džegi. Šekali su da. Ne. A lajča, pa ćemo je ti 40 gram, može?